И пожалуйста, люди, добро новый эпизод Brawl Stars. Данас всем играть в Brawl Stars Solo Showdown. Наставим от прошлого эпизода Стас Мурадли. Сейчас мы дуэл клима. Он у нас дуэр катрица. Он у нас дуэр и супер. Мы супер эсэм в следующем эпизоде. Да, люди, добились мы рекорд, это что знать. И да, следующее видео. Снимите видео, как отварим ovaj tu big box и играем со супер air. Ако добьем epic, значит било как epic, mystic или legendary, не знаю, да се то нече десити, jer я толке среќен. Како што видите, ускоро анлокуемо ovog tu dynamica и сад крећемо у партију. Da, evo, primo mi je izuzetno velik rank. Tako da ću morati da pažim. Igramo na mapi Feast of Familije. Ok, obavit ću da budu malo bolja runda, među boljim rundama. Opa, već se ubijaju ekstra ljudi. Mi ćemo ništa radimo, mi ćemo ovako samo da se skrivamo. I idemo ovako po zbunju. Dok se oni tamo biju, dok se muče, i samo ćemo da padnemo ovako div. Izboksujemo iz orbite. Bravo! Samo malo se biju. Te ljudi videli smo i sve, jebote sve. Doviđenja! Neka ljudi, treća pozicija, može. Četiri trofeje, mislim četiri nova trofeja. U ovom epizodu sam planirao da nađemo... NIJE! Jedan ljudi, šta se dešava sad? Nisam stisnula dugme, nego se samo kupio. Na veze, odigrat ću mi ovu se oprimom. Koliko nini. Ovaj dečko nije pokupio ono svoje. E, da ovdje ima dupli trot, dupli elite, svoj. Evo ga, dupli. Dupli loot, sad možemo da imamo ovih poentića više. Vidite da ih u isto vreme uzimam. Kako to? Pa zato što kada je jedan iza drugog, evo na primjer ovaj zidić iz ovog kostura, ja udaram i jedan iz drugog. Naprimjer, evo, sad ćete vidjeti ovdje. Vidite, ja prvo udaram jedan i drugi u isto vreme, zato što vidite koliko mi prolaze ove. Da bi udati, e samo vidim da li ima nekog odvrani. Ja, evo ga kod. Ništa. Ništa, ljudi, čikat ćemo se. Ti si mislio da možem protiv youtubera. Mamma. Okej, ovdje nema nikog, e vidim, znam gdje je kod. Opa, evo ga, Frank. Bilo bi sjajno da zapim Franka, mada... Ne znam, uo, ubio Franka. Frank ima dobar moć. Ok, ljudi, dečko je pobegao. Zašto? Ne znam. Kako ga udari? Samo sam završio ovog lika. Ok, ljudi, ovo će joj bude veoma tešno. Jer... Nisam. Vidite koliko imao, dačko 10 imao i ubio me lagano. Dobro, 6 trofeje, sad ću da vidim koliko ih imam ukupno. Da bi bilo još 6, znači, opa, 54. Mnogo se bližimo
još 146 trofej, mislim 150 trofej, dobijemo Dynamika. Međutim, kao ako niste vidjeli, je zašto je novi skin Spicy Mike. Dynamike, Spicy Mike i Santa Mike. To su sve tri Mike-a koje možete izdavati. I sad, mi idemo sa Barleyem, dodigram jednu partiju. Imam onaj skin, ali neću ga koristim da bi se razlikovao od drugih. Barley mi je Power 3 ili 4, nisam siguran ni sam više. Ja ću prvo da ubijem ovu Penny. Prvo ću da ubijem ovu Penny. To mi krade tamo. Bravo, bravo, Viktore. Ok. Kako? Ne znam. Šta? Ne znam. Dođi, bre. Umi, bre, el primo. Aha. Ok. Ništa, ljudi. Tako da, to je to od Brulija što se dobijete. Dobro, minus jedan, kod minus jedan, ajde, nek neću. I zadnji poko. Naravno, ljudi, odigrat ćemo jednu Brawl Ball. Ako budem teo, mada neću. I se zbog vas hoću, ali ovako neću. Odigrat sam nekoliko ideja, kao što se... Okej, okay, ovaj red ko stavio. Sada ću da gledam da li je neko dole. Jale, evo je Nita, jale, evo je Nita. Dođi Nita. O, ljudi, šlepnuli smo. O, ne. Ništa nije odpakuje, znači koliko smo trofeje izgubili u sektoru. E da to možemo sve da nadoknadimo jednom pobedom u Brawl Ballu koju ćemo sad odinuti. Možda odigrat ćemo dvije partije. Međutim, to je onaj bolji Brawl Ball izađe. Onaj se moći ima i tim forama kao. Jel prima dao gol? Bravo, momci, bravo. Beber je pogodio gol. Bum, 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 bum. Opa, ljudi, ovo se nisam, ne znam što je to ne. Ljudi, Beber je ponovo dao gol. I tu Smita je... bio star player. Pošto se ovo jako brzo završilo, što ne da se završilo brzo, nego prebrzo. Da ćemo da idemo bum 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 bum. Okej, okay. Hvala na lopti, okej, okay, nećemo da se zahvaljujemo, nećemo. Razgrana, la grana Jorgovana, mamu ti jebem. Boom, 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 boom. Woof! I Brawler. Brawler nam je dao gol. Imamo još jednu partiju, možda ne znam sad koga da koristim. U sljedećoj. Ne, razli odigrat ćemo još jednu... Uff, napas. Ako ne budemo imali sreće, najbolje smo ga. Najbolje smo ga, brate, ne je sigurno. Fio, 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 fio. Ne! Ubija je! Bravo, mali, turen, turen, tu bija je, turen.
dans mes serres. Ouais, passe. Là, il passe. Dude, now we're getting killed. That's not a good thing. That's a fucking goal. Fruity! Oh, no, boy, I don't know. I don't know if I'm going to go. What's the mission? E lui, da quando sto vivendo il tuo nuovo episodio, non si sta vivendo. E da, a conoscere se su il mio canale, e a conoscere se su il mio video, like with it, subscribe with it, se il mio canale, e con le vostre proposte, e non so se ci vedo. Ciao!